glasanje za ovaj predlog zakona je pitanje časti, pitanje humanosti, pitanje patriotizma, pitanje čovečnosti. Predlažem da se u zakonu o radu koji je donet, poslednja izmena je bila u 2014. godini, u članu 187. stav 1. menja i glasi: za vreme trudnoće, porodiljskog odsustva, odsustva sa rada radi nege deteta, odsustva sa rada radi posebne nege deteta i odsustva sa rada zbog privremene sprečenosti na rad duže od 30 dana, poslodavac ne može zaposlenom da otkaže ugovor o radu. Znači, ovo nema nikakve veze sa ministrima koji skaču sa pola metra, sa ovom ili onom strankom, sa 90-ima, 2000-ima, sa ovom ili onom koalicijom. Ovde je pitanje da li ste vi, kolege iz svih poslaničkih grupa, a posebno oni koji su najbrojniji ovde, spremni da glasate za to da poslodavac ne može da otpusti zaposlenog ako se to dešava u vreme trudnoće, porodiljskog odsustva, odsustva sa rada radi nege deteta, odsustva sa rada radi posebne nege deteta, odsustva sa rada zbog privremene sprečenosti na rad duže od 30 dana. To je pitanje, ponavljam, humanosti, čovečnosti, normalnog gledanja na život. I očekujem da bez zvona i Pavlovljevog efekta glasate za ovaj predlog zakona i da time stvorimo uslove da investitori koji dolaze u ovu zemlju i domaći investitori, ja sam siguran da većina to i radi kako valja, ali da i oni koji to ne rade budu naterani da poštuju osnovne principe Evrope 21. veka. A to je da kad se neko razboli, ili ne dao Bog kad mu se dete razboli, ili ne dao Bog kad mu se dete razboli posebno mnogo, da ne mora da se plaši za svoj bedni posao od 200 evra gde ne sme da ode do toaleta za te pare i da ne mora da očekuje da SMS porukama humani ljudi treba da finansiraju život tog deteta. Pola miliona ljudi je otišlo iz ove države od kad je ova koalicija na vlasti. To su međunarodni podaci. Ja vam garantujem da je bar polovina otišla zato što postoji i ovakav zakon o radu i ovakav odnos prema ljudima u ovoj državi. Glasajte za i pokažite da postoji humanost bar u tragovima. Hvala kolega Živkoviću. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za 7. protiv niko, uzdržan niko, od 154, konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.